Kaga, vama tu. Aj, Kaga, vama tu. Izbaci značku. Značku izbaci. Slobodno ga slobodno. Značka gdje? Gdje je značka? Slikaj ga slobodno. Pa pitaj ti njega. Ode bez posla ostane. Boma bez posla ćeš ostati, cari i vidi. Slušajte kone, ja bilo bila. Kako, već kako, možete. Žena ništa nije redila. Ne piše on. Ja nikad nikog pričao. U Sarajevo nikoga nisu popisali. Ma kako vam nije svjesno da je u Mostanu zabranjeno disat? Disat je zabranjeno. Šta sve rađe? Da, da. Zadnje, došli pa njega pitala. Ne znam. Ne znam. Ne, mi je ne puštamo. Svi pićemo. Idemo svi. Znači, da utvrdimo vaš trivigot. Ne, nema potrebe, ne, ništa radimo. Treba. Dobro, reste razlog, razlog, hajde. Utvrđivanje vašeg identiteta. A nije ništa radila bala. Ovo je zastrašivanje građana, ljudi. Ovo je zastrašivanje potrebno za... Pa u Sarajevu bora nikoga nisu legitimisali. Idemo svi, ne, idemo svi. Ovo se radi u drugom razvrstu. Neće ići, neće! Neće ići, neće! Svi idemo! Ajde, komoje ću ići. Gospodja neće s vama. Stvarno, nema ličnu kartu, da li? Svi idemo! Sam ću nazra. Kako? Sam ću nazra. Osmera, Džinkića, sedam. Neću, Gorna, idemo. Idemo mi za nazra. Idemo! Razvrstu, kakaj razvrstu? Mehmet. On ima pravo da dođe pješke, ne mora. Niko nema pravo da je ubacuje u auto. Čekaj, nemojte baciti pješke. Ovako je kamer. Zašto? Ovako. Mi ćemo provjeriti, nemojte vi skidati. Ne, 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 idemo ako treba. A idite vi. Idu gospodine. Pusti gospodine. Zašto? Ja sam govorim mi, prije smo da neće završati. Ovo je zastrašivanje, nije potrebno zastrašivanje.